Mnogo lepo dvorište. Super. Pa da, naravno kad pada kiša pa rastu biljke. Ne samo zbog umetničke vrednosti i načina na koji je deo naše kulturne baštine tretiran u projektu Radiovizija na kojem radite već nekoliko godina, nego i zbog pokušaja da se na velikane srpske kulturne i naučne misli skrene pažnja, dakle da se stave u fokus savremenog stvaralaštva i time dodatno aktualizuju. Ovaj projekat se izdvaja od mnogih drugih. Kako vi vidite Radioviziju, smisao i njen odjek u ovoj kulturnoj sredini? Dobio sam priču jednog legendarnog profesora matematike i dugo nisam ni razumeo u stvari tačno šta on to priča. Možda tek u montaži posle, kada je bilo kasno da kažem tako. Ali u stvari onda sam shvatio kako je on na neki način bezobrazne stvari priča. Ko bi danas, koji bi stariji čovjek rekao kao mene, pitajte samo, mogu da kažem samo kad me mladi nešto pitaju, takve stvari, potpuno nešto, niko to ne bi rekao ozbiljno danas. I, ja možem ovde. I meni je na neki način to još dalo i alibi da prođemo od podruma do tavana kroz Radio Beograd, praveći tu špicu, nekako stop trik lagano. I tamo sam našao nešto što mi u stvari bilo po meni najlepše što se dešava u toj zgradi, koja je vjerojatno kao i svaki neki oficijalni medij ima puno i cenzure i laganja i raznih stvari. Dole, ispod podruma, ispod arhive, ispod one fonoteke, pored nekog kao nekog slepog creva gde tetkice piju kafu, ima jedan čovek, neki Mika Solidarnost, ako sam posle saznao, koji popravlja stare knjige, pocepane, zgužvane, kojima nešto fali, koje stižu sa svih strana u Radio Beograd za tu akciju, knjigom za solidarnost ili tako. I on u jednoj sobi koja je puna knjiga i koja je sad tako neko pod žutim svetlom, sa nekim žutim, starinskim lepkom, tim knjižarskim, spaja te knjige, na neki način oporavlja ih i to se šalje. I to kad sam vidio, to mi je tako kao iz neke bajke, potpuno vremeplov, zaboravljeno neko zanimanje. I zaboravljeno vreme, rekla bih. Da, tako da u stvari, evo, kad pomislim na Radioviziju, u tom procesu to mi je bilo jedno otkriće nekako najveće. A onda... Hoćete mi pomognete možda? Ovo nećemo da sklonimo. Pa lako smo sklonili. E, ovo ne treba, njoj može. Ovde. Ali kad ste rekli zaboravljeni, vi ste radili Radivoja Kašanina, ali tu su Miloš Crnjanski, Isidora Sekulić i mnogi drugi koji u ovoj našoj sredini doslovno pripadaju prošlosti. I da li je moguće da ovakvi usamljeni pojedinačni projekti kao što je Radiovizija utiču na smanjivanje tog tendencioznog sklanjanja vrhunskih vrednosti od očiju javnosti? Iskreno, mene su uvijek zanimali neki ljudi, znači još marginalizovaniji, koje ne da nije zabeležila istorija i ta kao oficijalna kulturna neka scena, nego baš neki ulični filozofi. Recimo, ja sam 90. godina za 92. godinama snimao te takozvane marginalce i na neki način, ma koliko da nema njih u čitankama, nego možda samo na tim mojim kasetama gore na tavanu, više se brinem za njih, za tu recimo Bakicu Veru iz Pančićeve, jednako ni više živa, ili za Pijanca Vladu i za njegove delirične priče. Mislim, svaka čast Crnjanskom i svim tim cenimo ih i volimo ih, ali ima opet neko ko se makar malo brine za njih. A za ove moje marginalce niko osim mene, tako da oni su moja briga iskreno veća. I to je u stvari predlog za novi, moj predlog Milošu, producentu Milošu.
za novi ciklus radiovizije, baš tim marginalcima. Znači, još zaboravljeniji je priče te ulične filozofije. Vi ste pedagog i radite sa mladima. Znate koliko ovo društvo ulaže i polaže i na njih i na obrazovanje. Kako ukazati, kako preporučiti neke druge mogućnosti, neke drugačije vrednosti u toj agresivnoj vladavini realitija, akcijskih ponuda i svega ostalog što čini našu svakodnevicu? Kad zamislim te časove, svoje časove ponekad kad ih imam, i kad zamislim način, kako da kažem, ne mogu da se takmičim s time. Znači, šta god da uradim, ne mogu da se takmičim u tri minuta sabijenih najsmešnijih YouTube nekih padanja, sudara koji ljudi, na primjer, gledaju pre časa, kao, na primjer, takve stvari. Ne mogu da budem na taj način toliko uzbudljiv. Ali opet, ako je meni nešto iskreno obsesija i onda ako to prikažem na taj način, pa smislim neke igre, pa prvo onda pročačkam šta su njihove, šta njih zanima i da to nekako ubacim u njihov svakodnevni život. Kako vi vidite tu aktuelnu umetničku scenu kod nas? Mislim pre svega na mlade stvaraoce ili bar na one koje u ovoj sredini tako dugo označavaju kao mlade i perspektivne. Imam neko čudno podeljeno osjećanje prema tome, u ovom smislu. Mislim, nekako ja se tu motam već godinama i ne znam šta bi drugo radio osim tako da to nešto čačkam te filmove, nešto pravim, sakupljam, ređam. I često je to i u nekim, to je stvarno kao na nekoj izložbi ili je to film u bioskopu ili tako. A s druge strane, kad god sam malo ozbiljnije, za nijansu ozbiljnije kao probao sebe da doživim ili sam bio u toj situaciji, e, sad si ti taj ozbiljan, neću joj kažem šta to, I osjetio sam neku istomaka, neku odbojnost, kao da ne želim, da ne mogu da se ponašam i da se pravim tako, e, sad sam ja kao taj neki savremeni u. Često to nije esencija tog nekog života, a moglo bi da bude, i onda meni je stvarno inspirativnije. Evo male stvari, ne znam, izlazim iz prodavnice i vidim da neka žena ulazi koja ovako ima veliki pramen riđe kose ustima i koja žvaće i sad ulazi u radnju. Sad tako neka mala stvar mene, da kažem, uzbudi na neki način. Mislim, ne vede što je riđe kose žena i to mogu da budu stvari, ne znam, tamo neki panj, putujemo pa sad otkinemo onu koru pa sad vidim tamo neka četiri crviće ili larve, nemam pojma, su počele svoje život. Sad polako kako su bile veće i veće, te staze koje su dubili, oni su nekako deblji i deblji i da svako ide u nekom svom pravcu i ode. A kakav je ambijent ovde za umetnike koji stvaraju i svoje delo i svoju poziciju? Koliko se uopšte na to obraća pažnja? Kako to izgleda iz vašeg ličnog iskustva? Neka doza ohrabrenja može mnogo da znači i tako da kažem i institucionalno i oficijalno sve, ali ja imam neke osjećaje da ovako, puno uzbudljivog materijala je svuda okolo. Kad god bi se za nešto potrudio i nekako uspio da ga doguram do kraja, ne znam, to se negde pokazalo, upoznao sam neke ljude kojima se to svidjelo, nešto se tu... Nemam loše iskustva, ali mislim da je to stvarno veliki deo je vezan kao sa tim prvim ohrabrenjem koje ti daju roditelji i onda tako pomisliš, pa dobro, to će tako da bude uvek i nekako to tako bude, mislim. Znaš, iskreno, patetično mi je da pričam, naravno, da su mnoge stvari, ono, koga briga i ti nešto, ali ne mora tako da bude. Mislim da ne može da se očekuje da će sad, da ne znam, ni oficijalni fondovi, ni galerije, da ti tebe, mladog umetnika, znaš, čoveče, smisli to nekako sam, kao ti crvići, kao on izdubi neki put. Mislim, to je teže. I u nekim drugim zemljama stvarno stvari idu možda glatkije. Pa da, mislim, živao sam i tu tamo. Ima više podrške i to isto puno znači. Nije to bez veze, ali... Može i ovako. Za neko vreme može i ovako. Thank you.
dragocenost odbačenih predmeta, to jest đubreta kao materijala za fotografiju, film i ostalo, tema je sa kojom ste doktorirali. Da, i moj nesrećni doktorski. Ja sam ga pisao na biciklu. U smislu da sam vozio i umesto da konsultujem neku prepametnu literaturu, pričao sam s ljudima na ulici. I verovao sve što mi kažu. Ali budući da se taj rad nekako širio u raznim pravcima i na neke tamo, i na filozofiju, i fiziku, hemiju, svašta, osim ovih oblasti koje kao bar delimično znam ili godinama nešto čačkam, ja sam tamo verovao to što mi oni govore, citirao te ljude i na osnovu tih njihovih znanja, poluznanja, sećanja na nešto što su oni znaju, što ja nisam proveravao, izvodio tamo neke asocijacije dalje tako. Tako da, na toj odbrani bilo nekoliko puta kao kolega, vi ovde pominjete tu teoriju koja je odbačena posle Prvog svetskog rata. Kao, kako to da niste znali? Tako da je to bio dosta urnebesan i onako malo blamantna odbrana tog doktorskog. Komisija se raspravljala jedno 50-ak minuta, na kraju su se podelili u dva tabora i to je, mislim, postalo, moj slučaj je postao za njih verovatno kao neki okidač za neke druge njihove razlike i tako rasprave. Jedan deo komisije koji je bio na mojoj strani, što često nikad ne rade, je se kladio u lovu. Znači, bukvalno su mi rekli, a da nikom ne govorim, su stavili lovu na sto. Ako mi daju još mesec dana da ću da popravim dugačak spisak formalnih sadržanih stvari koje se treba da popravim, to bude dobro. I onda sam se vratio u Beograd i okupio tim od bukvalno 25 mojih raznih drugara i poznanika i u stilu teške industrije stare Jugoslavije smo uspjeli da popravimo to. Da. E sad, Da, slobodno. Pa mene je to nekako godinama opsedalo to, tako da nešto tražim neke, tražim i nalazim neku, kako kažem, bizarnu lepotu u tim odbačenim stvarima. A kako se knjiga uklapa u taj neki svet odbačenih predmeta ovde u našoj sredini, u ovom ambijentu? Od kada sam naučio da čitam, obožavosno čitam i brisao sam u taj svet knjiga i gutao sam to naravno i sve to tako i onda više kao i svako nemam vremena da čitam, ali pokušavam da ga ugrabim i volim da čitam i uzbudljujem da se zadubim u nešto i strašno me je zanimljivo kako u stvari ta knjiga ti možda vrtiš napred nazad, da skačeš, da ponovo, sve i svašta. Ali, ako ste rekli kao knjiga, ne kao samo... Knjiga na ulici, da, odbačena, znači ne samo kao neki sadržaj, nego u stvari kao predmet. Jako mi se vezuju čitanje knjiga sa time ko mi je dao, gde sam je slučajno našao. Onda ja volim da čitam i neke poruke koje recimo nađem, ne znam, neko je ostavio kao neki kupi mi to, to i to. Meni je to literatura isto jako dragocena. Volim da čačkam po knjigama koje nalazim. Još su mi dragoceniji neki, da kažem, originalni, kad vidim, kad nađem neka pisma ili... Ali ne smem da to dovlačim kući. Kako se knjiga uklapa u kompletan vaš umetnički rad, znači kad je rediteljski, animatorski, pa i ovaj vezan za kolekcionarstvo smeća i džubre? Evo, daću dva primjera suprotna. Jednom sam našao neke nemačke logaritanske tablice i nekom malom bušilicom sam počeo da ih bušim i bušim i bušim i stotine rupa kroz čitavu knjigu. I to ono što nisam očekivao će se desi, od tih malih rupica koja kao i krtica kad napravi rupu, pa to je nekako ima neku debljinu, ta knjiga je počela da kao hleb ovako da raste, raste, raste. Još uvek je ostala kao knjiga, a tako su se razdvojile lagano te stranice i ušla je svetlost iznutri. Stvarno je postalo neki novi organski predmet, kao neka gljiva, kao nešto tako. A s druge strane, ima jedna knjiga koju, aj vezano je za ovo, koju pokušavam da godinama završim, ali da bude 100%, da bude dobro. Atlas đubreta, gde su ti razni predmeti koji su tako, koji mogu da se nađu na ulici, ali recimo počevši od otisaka u svežem asfaltu do pijanaca koji spavaju na ulici, kao taj neki opseg. To malo nije bezobrazno, ali tako sam to kategorizovao, od najjednostavnijih do najkomplikovanijih. Predstavljeni tekstovima i crtežima kao neke, kao da kažem, vrste... Kao kada se, ne znam, leptirovi ili bube ili tako živa neka bića tretiraju, je tako neko, ja sam nešto što sam godinama primećivao, probao da stavim u jednu takvu knjigu, taj Atlas đubreta, ali nisam još završio. Ima li knjiga? Koliko su često one
bačene, odbačene? Da, iako, kako da kažem, mogu to da prebolim, emotivnije reagujem recimo na bačene stare fotografske albume kao nečiji čitav život u fotografijama i to tako nekako bačeno. Cenim knjigu i volim da čitam. Žalim sad, ali nemam neku priču. Ajde recimo ovako, materijal za ovaj novi film, ovaj animirani film koji crtam, nalazim često na otpadu stare hartije dole, blizu Pančevačkog mosta. I tamo ja kopam po tom kontejneru i nalazim razne uzbudljive stvari. Od nekih starih, recimo, železničkih formulara od pre Drugog svjetskog rata, recimo, jedan zove evidencija laganih vožnji. Znači, takva neka poetika se nađe ili vremenom postane od takvih čisto suvih kao administrativnih stvari. E pa tamo ima i knjiga i starih nekih školskih zadataka. Na takve stvari već trzam i to... Ne ostaje baš bez odjeka. Evo i ovde imamo nešto knjiga. Hoće da izaberem jednu knjigu i da pročitamo neku Ajde, slučajnu rečenicu. Šta nasumično pronađe? Pridržim ovdje. Tata, mogu vam hoću da ti nešto pokažem. A šta smo uzeli? Sin ubice već je nestao dole u gradskim ulicama. Wow. Pa znaš da bilo šta o rođacima recimo da snimaš, ali da snimiš normalne stvari nekako tamo padamo i kako se blesavimo, sviramo gitaru koju ne znamo da sviramo, mislim, zato ti kažem nešto smisleno što je nama primereno, eto, to sve se mi blesavi. Šta misliš, šta znači normalno? Pa kada se dešava nešto normalno, neko... Ne, da skačeš. Neko dešavanja, ne... Kako živi naša porodica, to. Zbog čega knjiga zauzima važan deo u vašem životu i profesionalnom i privatnom? Šta je to što ona ima tako jedinstveno? Pa dobro, i muzika, i filmovi, i tako, ali hajde, dobro, knjiga. Knjiga po knjiga, ajmo o tome. Pa ne znam... Naravno, nemam puno vremena da čitam kao nekad ili kao i svi danas, ali ipak... Postao sam strašno picajzla za to i mislim i što se svega tiče ne mogu da gledam neki film do kraja ako me nervira, tako i za knjige. Ali kad nađem nešto što mi se stvarno sviđa, a skoro sam nešto čitao i pročitao i nisam ispuštao dok nisam pročitao, i tu knjigu sam našao na jednom ostrvu tamo na Ugljanu gde sam bio preko puta Zadra, Italo Calvino, Ako jedne zimske noći, jedan put. I to mi je tako leglo, tako mi je to bilo tačno sada i ja razmišljam o tome šta da radim sa puno svojih nezavršenih, loših, započetih, kao nekih blentavih, blesavih ideja koje nijedna ne bi sama za sebe mogla da opstane ili bi mi bilo sramota, kažem, kao evo, ovaj film o tome, ali u toj knjizi, pa i u takvom nekom filmu pravljeno inspirisano tom metodom, mnoge stvari koje započnu kao ram u ramu, kutija u kutiji, i onda maltene, što je nešto originalno, kako bih rekao, lošije, to je sa tim novim ramom postaje bolje, ne samo smešnije, ali bolje u svakom smislu. I kako se on tako vešto iskače, ne samo iz priče u priču, nego i o tom fenomenu čitanja i knjige i tih štamparskih grešaka i razumevanja i knjige u knjižarama je fenomenalno. Evo, baš mu hvala što je to napisao. I da, eto, to sam čitao poslednje, baš onako sa oduševljenjem. Već par puta ste naglasili da sad više nemate toliko vremena, znači ne može taj kompletan fokus biti usmeren na knjigu, ali tad kad ste više čitali u tim nekim ranijim godinama, kakva je ta literatura bila, šta vas je privlačilo i šta vas je u krajnjem po vašoj proceni danas odredilo? Pa dobro, mislim, nekako sam kao žureći uvek čini mi se kao čitao nešto ispred, ponekad da se pravim važan, nekad nisam to razumevao, pa vam to bilo prerano, pa sam ponovo morao da čitam. Mislim, puno nekih, kao da kažem, priča i fikcije i nekih knjiga koje tako te odnose tamo u neki drugi svet. A onda sam primetio da recimo zadnjih 10 godina, uglavnom čitao neke pametne knjige i to me dojedilo, stvarno. U smislu, neke eseje, pa neke knjige umetnosti u filmu. I onda, u stvari, baš
mi fali to da se zakačim za neku priču, makar bila i ovakva koja stalno razbije tu iluziju i kaže, kao, shvati, ti sad čitaš ili kao gubiš vreme ili mogu bi da radiš nešto drugo. Mislim, tako se taj ova knjiga od Kalvina igra sa tim. Knjiga i čitanje u svakom slučaju značajno i moćno opredele i odrede one koji su izabrali knjigu i čitanje. Danas to više nije slučaj u toj meri kao što je bilo nekad ili nam se bar tako čini. Tu je Dren, pominjate ga, kako biste njemu ili nekom malo starijem objasnili zbog čega je to toliko važno da čitanje bude sastavni deo njegovog života? Pa, hajde ovako. Možda najdragoceniji deo naše kuće je ta polica sa dečijim knjigama, jer gde god da sam putao zadnjih godina puno, onda uvek tako u tim knjižarama, ne znam, prekopam nekih 200-300 knjiga i izaberem 2-3, mislim, nisu one baš ni jeftine. I nekako mi se činilo da to vredi, jer smo puno, mislim, uvek, kao pre nego što zaspimo, tako čitamo to i on se tu malo razneži, umoren je pa nije bezobrazan i o tome nešto čitamo i neka nežnost te slike, mislim, ima fenomena i tih dečijih knjiga danas, stvarno. I sad to je više, mislim, na raznim jezicima, ali nije sad to toliko u tekstu, nego i u priči i u slikama. Ali to je najbolji ulazak u svet knjige u svakom slučaju. Da, i kako bih objasnio, mislim, možda nije, ne pale te stare, kako da kažem, da, to je lepo i dragoceno, ali ako samo to tako kažeš, pa baš teško to može da se takmiči s tom uzbudljivošću i brzinom i tim pokretom koji se dešava u svim tim drugim medijima. Ovde je neko uzbudljivo da ti to moraš da neko aktiviraš i zamišljaš. I kako biste onda rekli, šta biste rekli? Pa biram zanimljive knjige. Prilog. Samo samim tim dobrim knjigama. Jer ako je uzbudljivo, pa ako on hoće da čitamo svake večeri i mislim da počne da čita sam, znači samo dobrim knjigama. Imam neku asocijaciju kao kad otvoriš knjigu, tako kao kad zaustaviš nekog čovjeka na ulici pa ga kao pitaš nešto. I sad kao gde je on stao, tu se otvorila ta knjiga i on ti kaže nešto kao u idealnom slučaju. Tu sam bio. Hvala Miloš.